Sad ću da vas pitam nešto neobično. Imam dilemu, ko da bude igrač utakmice, ti ili on? Đurović, sad je više za ekipu. Dobro, ti si davao golove? Ne veze, ne bi davao da on je namešta. Đurova, sad ti budi frajer. Kaži, ne, ono, ono, ono. Dobro, ajde brojimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Đura. Dobro, ajde, kaži. Bilo je prelepo prvo polovreme. Drugom ste stali, 6-0, da li vam bilo malo žao da dajete više? Igralo se malo drugačije, ali prvo polovreme, ja sam uživao, imao sam sad da ste i vi uživali, da je to suština. Pa dobro, dogovor je bio da što pre uđemo jako u duel i da probamo da rešimo... Aj malo vamo da se branimo od vetra, dobro. Da probamo da rešimo to što je pre moguće. U drugom problemu smo malo spustili loptu da se ne bi neki igrači povredili. Imali smo neki igrači koji im preti suspenzija, tako da smo spustili loptu i ako smo mogli da damo još jedan, da hteli smo da damo, ali ostalo je 6-0. Većina golova su bili po šablonu, onako kako vežbati. Iz dubine, povratna lopta, a on je bio operativac za golove, on ih je samo davao, jedino ono, tvoja bomba. Pa tako, imamo te neke naše akcije koje stalno pokušavamo i vežbamo na treningu, tako da evo, ova utakmica je bila idealna da se te akcije pretvore u golove. Vi ste dva napadača različitog tipa. Ti odigraš, a on ima nož, čeka i tamo gde treba, tamo se nađe i puni. A? Pa dobro, to se sad tako namestilo i Đura ima odličan nos i postigao je dosta golova ove sezone. Nadam se da će postići još mnogo i da neće stati na ovome danas. Čekaj, ste vi postali tandem u Bujiti? Pa, samo se sad to malo... Sve je došlo na svoje, što bi se rekao. Sve je došlo na svoje, čeka nas sledeće, u stvari četiri finala nas čekaju. Sad prvo teško gostovanje u Popovcu, možda i najteže od tih četiri, ali... Momci, kako ćemo? Daćemo sve od sebe i to je to.